Ne, imamo meta ako u pištolju, momci. Šta veli ovaj Luči, debil, ovo? Imam ja meta. Maš se Luciano, noj. Ništa. Stani. Ovaj Luciano je debil, no mi je dovede ovoga maloga. Stvarno, ne umjetim. Uđi sam, ajde. Imaš jednog ovoga SMG, imaš pištolj municiju. Imam. Kreni se. A daj mi jednu samo da imam ako bude takva situacija, hvala ti. Jesi ti dvojk? Da, da. Zaboravi ih stavit ove... Četvorka, dolaziš li? 5 sekundi. Lagan. 18 i 12, 30 metaka sam svi. Što se meni tiče... Da ide, da ide trojka ili dvojka s tobom. Pogodo će, ajde. Ja ću, ja ću. Ugrijalo... Čije popravka, nema popravka više, ne. Ne mora trojeve. Fart. Au, nema, nema, izvrčeno je to. Kupiš alat za popravku. Čekaj, aj. 5, 6. Na što ću ja naći ovo 5, 6? Nikad. Nema šansa. Pet, osam, pet, pet. A ušta mi je noćas. Ne mogu... Aha! Evo je pet, jedan. Bravo, IQ 300. Govori mi sad Žika da bude uslov da njih pušti iz zatvora. Kako je to? Ma, recimo da je baš dobar momak. Kako je to? Recimo tamo da je dobar momak. Da, dioptrija minus 13, jebi ga, sjebao sam vid, dobio sam tikove noći od GTA. Biće bolje, ali samo nama. U susret mu jedna žena ide. Pet, osam. Pet, osam, 49. Ha, prođe mi, prođe mi, bilo je tu. Bilo je tu, evo ga, ođe će doći, ođe će doći, evo ga. 0.3.17. Bravo. Je li stigla Murija? Stigla jedinice. Ok, trojko, brate moj, dobri, dobri, brat moj. Okej, brate. Znaš ti onu pjesmu za... Ne znam test. Ni ti je ne znam. Jao, manje. Eno, zasijalo, sjasi kovca sunce, zaigralo Vasojevsko srce. Posle mnogo proljeća i ljeta, Ivana se kroz berane šeta. Topi se braba. Uhu, moram da maknem te to važu odmah posle kačke. Teško. Kupljaj odmah to, ajde. Ugrijalo sva si kupca sunci, zavritalo... Nikita.
Ljuma ti si klasičan šupak, da li želiš da mi ližeš pupak? Neka, ja da ne bio neka. Znaš ti šta ćeš da pljačkaš, a? Ko neka? Alo, ja sam Milojica i pljačkam banku. Šta ti tu nije jasno? Alo, čuješ li me ti dvojka? Dvojko, čuješ li me, dvojko? Ljudi, čujete li me? Ok, mi je TeamSpeak 100%. Ovo sipam gorivo da znate. Alo, čujete li me, šunci, čujete li me? Jedno 20 patrola ima, da znate. Dobro, ja sam Aprat Čičković. Je li to jasno? Pucati glasne žice, nemoj pričat, jebote. Puca mi kurac za tvoje glasne žice, man. Ma stižemo lagano. Alo, imaš još 14 sekundi, umrijećeš. Alo, čuješ li me? Vrijeme, idemo. A nema, mogu da prstanem. Možeš, ajde. Dobro, skoro sve sam pokupio. Čuješ, nisam... Ja vas čujem, da li čujete vi mene? Ja sam Ivan Krtola. Ja tebe perfektno čujem. E, gospodine, koji je ova mlada dama? Čekaj, slušaj, ajde završim ovu dok nije ponovno nastup, probujem pa da ne duljim. Hajde, želim čist put i bez GPS-a, gospodine. Tako je, bre, Serbijane. Prvo vam pokažite tacu, gospoda. Evo ga, taus. Evo, izvolite, bađite pogled. Vidi ga, mnogo je lijep. O, čujemo se, ja sam Miško Krtola. Evo, vidite. Jednog tacu imate, ali? Tako je. U redu. Recite mi sako kad treba da ga odvežem. I jao, gospodine policajac, da li vas zove u menu Krtola? Vaši uslovi su bez... GPS-a i bez prepreka, to su spajkovi i tako ta sranja. Ovo je ova devojka koja priča tamo, poznata mi je. A vidi to prepreko, to stavili barikado, vidi ti to ljoši. Stavili barikado, jebalo barikado, mate li tebi policajac, bre, kakva to barikada tamo, bre? Ja Ibro Ventil, nemoj tako barikadu stavit jebo. Kolega, puca mi glas nešto, kolega. Puca mi kura za tvoj glas, kolega. Kolega, puca na kura što vama puca glas, ne mislite to. Ljubi tebe, brat. Veže. Alo, policajac! Da mogu sjest. Imaju heli, da znate. Alo? Čujemo se. Čujete li vi mene? Ja sam na suvo začeo. Da, a sad je dobro. Mi smo spremni. U redu, ovo ime. Stoji mirno. Odmijesir taca i krenite. Odveži taoca. Odvezu sam taoca. Idemo. Upadnam na... Uuu, šta je ovo? O, koliko murija, jebote. Pucat. Prati nas pet patrola, smije je tri. Nije. Viđe, neđe, prati nas helikopter da znate. Helikopter. To je to, skucao si ima to. Policija vamo kod mene, znači samo izvrtite malo. Ja bit ćemo biti policija. Ti si debil. Tu je momak. Kako prolječoš? Čuo sam Aprca. Jel? Najbali smo. Je li spremno sve četvorka? Na suvo začeo sam mjestu, čekam te. Samo trebate da dođete.
ako bude patrola ovamo kod mene, znači izvrtite ih, nemojte odmah skakati, javit ću vam ja. Mogu mi ja pranci. Imaju helikopter. Če pobegnemo? Če idemo u zatvor? Ču. Kama loko. Če ribamo baki. Čuli su rotacije. Evo helikopter za mnom, znaju. A neće, opušti se, tu smo mi na most, kako si glup, ne, paranojiši odma. Aha, helikopter prešla preko mene, pa to. Evo skreću prema dobu. Znači mi na lokaciju. Samo mi znači te našu bazu. Ja ne... Ponošli smo se. Evo ti, evo ti! Četvorka, tu smo za par sekundi, vidjet ćeš nas. Da znaš. Ajde, ja sam parkirao, na suvo začeo sam mjesto. Kada dođe za teče, dede, to je to. Bravo, bravo, motor je pao s vama. To je to, to je to, ajde. Šedaj, šedaj! S druge strane. Šedaj, šedaj! E, retardinju, vozi. Brate, ja sam sjeo bio bio. To je to, to je to, to je to, to ću ti dobro. Hjeli, mrtvi, posrani. Gustav ima glav. Ćemo zove auto, ne šekiraj se. Šta? Ne daj, bože da ovoga helija nije. Označi me onaj tunel gdje nas neće vidjet heli. Ne možemo, aha. Ne znam, označi ti to baki, ne znam gdje to. Ja ne znam. Šta blizu toga, to bi možda znao. Sam bio žako ovuda. Ođe nas ne vide, znaš. E, ali oni koriste ono termalno, najgoru na svijet, jako ne smiju sad ispo betona. Evo je patrola, vidiš? Nije patrolo činic. Dvih! Na meni. Jebote on. Ne. Brate, ovo je 7 patrola, 2 motora, Mustang, helikopter i još jedan policijski, sad ova dva. Jeste, brate, previše ih i helikopter još koriste. Smiju maksimalno 3-4. Ne vozimo, Mustang, brate, no sultan. Ovo ne smiju, smiju maks 3-4, ja mislim. 3-4. Maks 3. I helikopter 4. Posebnogo. Brate, priključili su se ovi što nisu bili na pljačku, ne bi nasašli. Brate, ovo ne može ovako, brate. Da. Ali opet ću im pobić, nema veze, opet ću im pobić, sad ću više. Ako ne pobignemo, oni su krivi, brate. 20 patrola nas prati, druž. Dobro ste bili na skoku, bravo, svaka čast. Meni nije htio da izađe opet nešto. Jedva izađe. Vidio sam, pak izađe niska. Bata se za glavu nešto. Lelek. Bolito. To. Borivo je. Ovaj izašao, da ne ste iza. Pozdrav. 7 patrola, brat. He, ja ne znam što je. Ima ih više 7, brat. Samo ih je ko banke bilo 7, još se 2 priključili, 9. Pa ti vidi. 2 motora su pala, da znate. 2 motora. Za vama su skučili. Ova 3, još jedan na običnim policijski helikopter. Oni trebaju sad... Trebala je još i... Sad trebaju da prestanu da nas prate. 3 broda i 17. Hoćemo opet da skopamo pješke da bi živo. Skutera.
Ako pravo odeš, mislim da nemaš gdje moraš da s... Au, ovo su šine, ovo nije podzemno. Bolje, bolje, bolje. Evo ga prca ili magoć. Ko? Vid ovoga retarda, jel ovo moguće? Sad bi ga ispicao. Kako to? Sad bi rafala pod njemu. Ne možemo, pobjegli smo sedam... Pobjegli smo šest... Evo ga zove. Daj, daj, gala, uđe, gala! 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 A? Kako ovo, brate, samo mi objasni. Evo vidi. Evo, trenutno vas je, samo trenutno nas, vas, šest patrola nas juri. Evo, govori mi. Šest, trenutno, a vi izgubili smo već tri. Patrola, nemoj da ja reagujem. Eno, brate, oni su postavili pravila, razumiješ? Deset patrola, jedna da sam nek druga. Kako se razdra... Po vodi su brži troduplo od nas. Okrenuo se do auta. Evo ga Billy! Umro ujutro. Kakav je. Boga mi teško će mi pobići. Ali ne predajemo se do zadnjeg daha. Kucamo lis. Ne još. Ja imam artiljerije. Ja imam pištolj svi smetaka. Pancir mi se masakrira. I meni. Moga bači. Vjeruješ li mi, noge mi sobije tresu. Meni ruke i noge i vozim. Znaš što, vozi gore u planinu koji kako možemo. Ne, no ću nađem ono gdje da mogu da oskočim na željeznički most. Epa. Mogu da sjetim gdje tu odavde. Je skurac. Ođe ni. Kontre. Ođe ti nije da znaš. Borimo je. Možda nam skoko. To ću samo pravo onda. Livo, livo, ovo treba se, nalagano, može i tu, može i tu. Dolje Mustang sta. A imamo dva motora i još pa ubijem. Čak. Ou, dobro. 85 ti je blok. Pričaj ti luk. Alo, 85 blok, ostavi sultana. Dobro. Tačno 85 blok i bježi od njega. Reci ko bude spreman. On je parking na 85, jel? Da. Da. Bliž do grada. Na. Moće li nam biti oni jak kuraca tamo? Pa skačemo li skačemo, a? Opet ćemo balans kurac. Spreman? Parkira ga pri ogradi nam. Rikvrcu. Spreman, jeli? Jeste, spreman. Označi mi našu bazu. Ubeđu te bili kao zeca! Baki, gotovo! Baki, što si debil? Što govoriš bili, brate? Šta sam debil, tako zove policajec? A nemoj, kako ti to možeš znat, nemoj to da koristiš. Jelmo, označi mi bazu našu. Našu bazu, evo samo sekundu. Šta da ne koristim, bolam, vidim čovjeka, moram zna ko je.
Znači šta koristi iz... Pa nije, ja želam. Nisam, sve živiš. Aha, skačeš desno. Uh! Gubić vas bili kao zed! Čusoga retarda! Pošli mi patrolstvo posle tom. To posle. Nije ovo iz nas. Ima li koga tamo, alo? Nih, spravo jer imam patrola tamo. Sad ću. Je li spremno, Nix? Spremno. Ajde, ajde. Ne vidim od sunca! Patrola, nema patrola. Nasa ili ništa? Ajmo, borivo je. Idemo opet. Ne prati nas, heliš sad. Lelek. Pazi, blizu je policajec. Nema auto, nema auto, retardu! Ostavio sam ga, evo dolazim ja, evo on G klas. Ajde, požuri. Ostavi je, mi smo tko opljačkali. Koči. Še daj, požuri! Bježi! On opet su... Vidjeli ga, hurra! Ja vam mogu! Ne! Kuku! Da mogu ući ovo. Gasi sve, gasi. Nema šanse da pobignem, mi možemo biti toliko još dva sata. Istu, u foru ćemo dva sata radi, bol nas kurec. Ajmo još jedno. Zabiju mi se mehaničara. Druže, treba helikopter da se isključi. Mora helikopter da se isključi, hitnut. Čekat će mi sad jedna patrola. Čutra nama stiže helikopter, vidi, znaš kada će nas posto ga moći uvodi. Gdje si, Jovice? Gdje si? Možeš mi kako staviti auto na 85 na parking? Ajde, Sultana da stavi tamo na 85, molim te. Ajde. Čekaj, možda smo im pobjegli, stani. 85 blok, Sultan, ajde. Na parking za mladim. Jeli? Aj. Nisu. Pobjegli smo im. Nije nas konto heliš. Tu. Koku, nemoj, molim te, Master Guardian, evo, molim te. Molim te. Amin. Piješ. Mi ću ga nesu. Ili svi bježimo ili svi padamo. Tako, nema druge. Čak da račem joći da ne dolazi ništa. Neka stoji. Uapsit će ga. Kuku, kako pade! Nestao je auto, nije bitan. Ali ja sam ostavio. Je moguće ono. Ah, treba smo prosto od Billy-a. Kako se žrtvovo onih zgreo te. Da bi smo ubili Billy-a. Jesmo im pobjegli, brate? Jes. Trebalo bi da je. Vozi Sandy, vozi tamo na Djubuku materin. Vozi, ko šel bi, ja da još stavim pare odmah, čak. Da ga zovem. Zovem Zvonka. Mi smo ti oteli auto, ne znaš ko smo, ne znaš šta smo. Ne znam ko smo šta smo. Imam 134.000 prljevih i 44 dijela. Čujemo li se? Ja 44 zlata i 103 dijela, 188 dijela. Gdje ti je Tomas? Nije u grad. Dobro, donijem ti sad nešto, ajde. Ajde, zra. Znaš da je rizično da idemo tamo, policija zna za to, ja mislim. Pa nećemo ga, ja sam sonar, kad ćemo doći. Znaš da ti ono gdje se nekad prodavalo zlato? Puca. Čujete li me sad? Da. Znaš li, Mičko, ono gdje se nekad prodavalo zlato, ona garaža kao u Sandy, neđe bilo u Nepoljane. Evo nam ga heli, bret. Jel ovo moguće? Evo nam ga heli. Master Guardian. Najveći mogući u svijet. Pušti. Izgubit ću ga opet, gledajte sad ovaj ikut. Bježi ispod ovih drveća.
Dolje se trebao među drveće ići. Ne, ne, sad ćemo ga izvozamo. Mustang za nama. Mustang za nama? Da. Znači to je 18 u ovoj patroli. Kuku. Ne odustaješ načelnič, a? Možda ovo i ni načelnik. Zovi Pericu, zovi Jovicu mehančara, ajde. Reci nek spremi još jedan. Spremi još ona kasa. Ha, nije glup. Je gotovo, je gotovo to. Pitaj ga jedno. I samo mi javi malo tamo policija, ajde. Uh, peče. Peške ćemo. Nećemo. Eto spratac. Koji potez, a? Koji potez u slavne, biš dolje sad. Dolje. Tako. E, krsta mi... Lako. Ne! Lako, ne smijem više ništa zakačit. Ne smijem više... Ti ništa. Recimo brzo da spremi auto naj, mora nam opet. Spremi, rakasamo ja to. Recimo duđe na radio 35, recimo duđe na radio 35. Čuti, dobro. Ovako moraš u krinu. Uči, kako smo zgužvani. Ima ga motori za nas. Znači mi bazu, ajde. Sada mi po kilometara.